veoma gledanih i praćenih podcasta Pojačalo, koji stoji iza velikog broja skupova u digitalnom i elektronskom poslovanju i marketingu. Radio je na preko 350 međunarodnih projekata i suvlasnik je servisa Moja pijaca. Samo ću vas zamoliti sve da kamere držite, pošto smo u meeting modu ugašene sve vreme, i preporučio bih da kliknete na speaker view tako da biste videli onog govornika koji u tom trenutku govori. Budite slobodni, pitanja postavljate u chatu ili u komentarima na Facebooku, tako da možemo da odgovorimo kasnije u tako razgovora. Pa bih počeo sa prvim pitanjem za sve naše učesnike. Naravno, vezano je za trenutnu situaciju u kojoj se ceo svet nalazi, to je nezaobilazna tema. Svet je zahvatila pandemija koronavirusa, to ima veliki uticaj na privredu. Nekako je to navelo da svi prolazimo kroz ubrzanu digitalnu transformaciju. Neke kompanije su to dočekale spremnije, a neke manje spremne. Naši gosti dolaze iz različitih sektora i kako to utiče na vaše poslovanje i na poslovanje vaših kolega? Možemo da krenemo od Đorđa, recimo. Dobar dan, Lazare, dobar dan svima. Pa generalno mislim da je cela ova situacija sa virusom, bar što se Srbije tiče, veliki broj kompanija onako iznenadila i ostale su zatečene, iako je bilo baš onako dosta znakova šta će se desi. Ja sam proveo od 1. do 4. na Kopaonik biznis forumu gore ta 3-4 dana, bukvalno niti jedna tema, niti jedan panel nije bio vezan za koronu, iako je ona tad u Italiji već onako poprilično uzdrmala celokupnu zemlju. Što se tiče konkretno moje kompanije, mi smo se prilagodili relativno brzo na sve to što se dešava. Inače, dosta koristimo ovakve neke alate u samom poslovanju. Jako brzo smo se prebacili na neku komunikaciju koja je slična ovoj koju mi sada imamo. I ono što smo svakako uradili od prvog trenutka je bilo da smo sa svim klijentima obavili razgovore, rekli im da nikakva plaćanja prema nama neće biti potrebna sve dok ovo traje, stavili svoje usluge na raspolaganje apsolutno besplatno, jer nam je cilj da sve kompanije sa kojima sarađujemo izađu iz svega ovoga sa što manje ožiljaka, a ožiljaka će sigurno biti, jer je jednostavno takva situacija, tako da nam je to neki cilj bio i to radimo i dalje, da pokušamo da neka znanja koja imamo prenesemo njima, da iz svega ovoga izađu što bezbolniji. Možete odmah i da nam kažete šta mislite o tome, kako se prilagoditi i šta će biti posle, koje su prilike za mlade privrednike u Srbiji? Pa mislim da će prilika svakako biti većih, ima i neke kompanije koje su se pripremile na vreme što se tiče videvši šta sve dolazi vezano za koronu, su iskoristile neke te prilike. Sigurno je da se mnoge industrije menjaju, neke industrije će nestati. Mislim da ono što bi trebalo raditi u ovom trenutku je analizirati situaciju i praviti neke planove za ono što dolazi posle ovoga. Nažalost, većina kompanija ovde kod nas u Srbiji se ne bavi analizama niti nekim planiranjem, nekako to sve ide onako improvizatorski i zaista se nadam da ako nešto dobro bude proizašlo iz ove krize, da će naterati neke naše kompanije da počnu da razmišljaju dugoročno, da prave planove, da ne bude sve onako nekako od danas do sutra, jer mislim da je to generalno nešto što nama jako fali, a sigurno da će veliki broj kompanija isto nestati, to je činjenica. Možda je to surovo ili ne, ali mislim da je to isto neka evolucija, čisto darvinizam, i mislim da definitivno dolazi neko novo vreme povratka na neki u stari neki svet, sigurno se neće desiti, tako da mislim da bi trebalo da svi, bez obzira koliko su dugo u poslu, da li su krenuli ili ne, treba da se bave tim nekim razmišljanjem i analizama šta nas očekuje posle ovoga i da onda traže neke svoje šanse u svemu tome. Hvala, Đorđe. Ivane, šta ti misliš o tome? Tvoja situacija je dosta specifična, ti si ostao na drugom kontinentu.
Pa da, ja sam ostao u Sjedinjenim državama, pa mislim, činjenica je da baš mislim da je Đorđe pogodio jako dobru poentu, to je da naši ljudi u principu ne planiraju, a sa druge strane da vrlo letko i analiziraju nešto što se desi dubinski, analiziraju tako što lamentiraju nad svojom sudbinom, ali ne analiziraju uzroke zašto se to desilo. Ja sam ostao u Sjedinjenim državama, šta znam, meni je ovde okej trenutno, ali naravno da bih volao da se u dogledno vreme vratim i zbog porodice i zbog svih. Mislim da svet koji će ostati posle korone će biti drugačiji, iako mislim da suštinski se neće previše stvari promeniti, ali će se promeniti negde naš odnos prema stvarima. Imaćeš jedan ne mali deo populacije koji će sigurno narednih godina ostati veoma obazriv kada je u pitanju, da kažem, taj neki deo zaštite higijene i sličnih stvari. Sa druge strane, mislim da će opet, kada je naš narod u pitanju, značajan procenat ljudi, čim ovo prođe, da se vrati na staro potpuno. I tu negde vidim šansu za oporavak raznih ugostitelja i ostalih uslužnih delatnosti, jer mislim da, iako su naravno kućni budžeti bili pod velikim stresom u prethodnom periodu, ovakav život kakav smo vodili prethodnih 2 meseca je prilično jeftin i mislim da će negde ostati nekakav novac, a da će ljudi biti veoma željni i da će to, dakle, nakon završetka ovog nekog prvog talasa svega kad se relaksiraju mere, da će to dovesti do toga da bude povećana potražnja za svim tim stvarima i povećana potrošnja, što jeste negde, da kažeš, neophodno da bi se ekonomija vratila u normalu. Ono što mene lično brine, da u svojoj brzopletosti ne relaksiramo mere previše brzo, i ono što me suštinski brine je da i dalje ne znamo ništa o ovom virusu, odnosno znamo nešto naravno, ali i dalje ne znamo dovoljno da bi mogli da napravimo bilo kakvu ozbiljnu projekciju, da bi mogli da napravimo bilo kakav model funkcionisanja nadalje koji bi bio iole pouzdan. Nadam se da grešim, ali prosto jako često se dešava da stručni ljudi izađu i iznesu neke hipoteze, ti se uhvatiš tih hipoteza i na 2 nedelje kasnije shvatiš da one nisu bile istinite i da se te hipoteze zamene nekim koje su suprotne njima ili tako već nešto. Tako da to je negde moja bojazan, da nemamo dovoljno znanja o svemu ovome, da nemamo dovoljno znanja kako da se sa ovim borimo, da nemamo discipline, što isto mislim da je veliki problem generalno našeg naroda, ali da će sve ovo u nekom trenutku proći, a kada prođe da oni koji su preživeli će dobiti zasluženi boost, a da će se onda otvoriti prilike i za one nove koji žele nešto da pokrenu. Svaka revolucija jede svoju decu, a svaka pandemija ostavlja za sobom verovatno određenu količinu žrtava, što ljudskih, što žrtava u vidu biznisa koji prosto nisu bili spremni da to prežive. Ja ne mislim, iako se vrlo često potencira to da, eto, kod nas, mislim, kako ti možeš da kažeš da imaš uopšte ozbiljan biznis ako ne možeš da preživiš 2 meseca bez prihoda i slične stvari, pa ne možeš da preživiš. Postoji mnogo biznisa u kojima jednostavno ne možeš da preživiš. Postoji, mislim, daću primjer, moj vrlo blizak prijatelj drži restoran koji ima 45 zaposlenih, ne može da izdrži 2 meseca bez prihoda, a nije takav da može da se preorijentiše na dostavu i da to bude dovoljno da kompenzuje izostanak redovnih prihoda. To ne može da, u njegovom slučaju vjerojatno ne može pokrije ni rentu lokala. I da, ok, 2 meseca će da preživi nekako sa velikim posledicama, ali 4 meseca neće preživiti. Jednostavno neće. Ali dobro, mislim,
ako budemo svi imali razumevanja jedni prema drugima, ako stanodavci i oni koji rentaju prostore budu imali razumevanja malo više za svoje klijente, sigurno da će biti lakše, a sa druge strane, ako korisnici, da kažem, usluga budu verni, ostanu verni, nekako će se pregurati sve ovo. Ja se bar nadam. Jasno. Hvala, Ivane. Dakle, Nikola, isto pitanje. Kako utiče na vaše poslovanje i šta će biti posle? Ćao, Lazare. Prvo hvala ti na pozivu, pozdrav svima koji su sa nama. Jedno što se tiče industrije hrane, mi pratimo od kada Oseka imamo neki rast od 30% offline prodaje. Mi pored toga, pored te offline prodaje imamo i našu online platformu koja je pokrenuta pre ovog svega tamo negdje u nekom novembru. Online prodaja nam je skočila za nekih oko 150% sigurno, mada smo mi čim je ovo sve krenulo povećali budžete za marketing i što se tiče samog Facebook reklamiranja i ostalih Google kanala. Razlog tome je zato što ta beskontaktna dostava je sada, da mogu kažem, popularna, ali ljudi jednostavno u svemu tome vide neku sigurnost i tu smo imali City Express, naš partner koji nam radi dosta za celu Srbiju, odmah na početku ove pandemije pokazao spremnost i objavio kako će oni od samog starta da rade beskontaktnu dostavu, što smo mi negde, ajde kažem, iskoristili i podržali tako što smo reklamirali te postove gde su oni to objavili, što je ok s njihove strane ispalo da su maksimalno odgovorno ušli u celu situaciju. Razlog tome što smo imali rast u offline prodaju u marketima je zato što ljudi danas samo u markete idu, mislim, ništa drugo ne radi, ne kreću se po restoranima i onda negde taj premium segment i to nešto više para što su trošili po restoranima, trošit će po marketima da kupuju premium hranu jer nemaju drugu opciju ni gdje da se kreću. Marketi jedini rade, puni su, ja redovno obilazim teren i redovno radim ko što smo i ranije radili, posao se povećava, ali eto kažem, razlog tome je zato što su ljudi konstantno u marketima i zato što se ljudima jednostavno sad apetiti smanjili. Niko više ne gleda kako će majicu da nosi, kako će patike da nosi, nego gleda da kroz ovaj ceo period pregura i da preživi kako treba. Što se tiče tog pitanja šta će biti posle, pa iskreno moje neko mišljenje da će se povećati svest o industriji zdrave hrane, baš zbog toga jer smo videli da s jakim imunitetom možemo se odbraniti od virusa i da će skočiti svest i potražnja za takvom hranom, kao i negde svest o higijeni, koja i te industrije mislim da će doći do izražaja. Ovo je prilika za srpsku prehrambenu industriju. Zašto? Skoro je Svetska trgovinska organizacija objavila da će biti veliki problem u svetu sa hranom. Razlog tome jer su veliki izvoznici kao što su Italija, Španija, Francuska jako pogođeni, tako da njima će trebati mnogo više vremena da se oporave. Velike svetske platforme kao što je Vabel i ostali redovno šalju svim proizvođačima koji su registrovani, mi smo registrovani kod njih, šalju kakva je spremnost naša trenutna i za koliko brzo možemo spremimo robu kad je izvoz u pitanju. Mi u ovom trenutku nismo za sada još ništa izvozili, jesmo za Bugarsku jednu određenu količinu poslali kad je sama pandemija nastala. Malo su se izvoznici zaustavili u nekim državama, kao na primjer u Švedskoj, sad smo sa Šveđanima potpisali ugovore, oni tamo dole nije toliko zategnuto kao na primjer kod nas, mada ja smatram da to može da bude problem, tako da možda je bolje na vreme ko što su naši zategli pa da bude sa što manjim posljedicama. Tako da ja mislim da je to negde prilika za pogotovo za Srbiju i generalno za ceo region da posle ovog svega popunimo te praznine jer su neke države mnogo pogođene u cijeloj ovoj situaciji. Jasno. Hvala Nikola. Krenut ćemo sad sa novim krugom pitanja koji je u skladu sa konceptom našeg događaja druženje sa liderom, gde razgovaramo o tome kako su neki ljudi, u ovom slučaju vi, lideri u svojim industrijama, počeli i stigli do toga gde su sada. Pa bih počeo od Ivana. Ivan je digitalni pionir u Srbiji. Kada sam u najavi malo pre njegov pisao, pomenuo sam nekih 7 zanimanja koja uglavnom su vezana za tehnologiju, ali tada
početkom 2000-ih to nisu bile stvari koje mogu da se nauče od roditelja, recimo, ili na fakultetu. Pa Ivane, koliko je ta svestranost zapravo uticala i pomogla tebi u karijeri i šta se desilo u Srbiji od 2000-ih do danas u digitalnom svetu? Postoji jako veliki broj, da kažem, možemo da kažemo i zanimanja, možemo da kažemo i nekakvih vrsta posla, profila koje ja mogu da pokrijem. U principu, ja sam generalista i to je najveći kvalitet koji imam. Dakle, razumem se u svašta pomalo, ali to pomalo je najčešće dovoljno da budem opasan. Šalim se naravno. Ali, da, jako puno stvari sam radio, prošlo je 20 godina, jako puno stvari sam radio u tom periodu. Za početak, mnoge stvari sam radio jer nije imao ko drugi da ih uradi, niti je postojala mogućnost da se neko angažuje i tako dalje, pa sam ja pokrivao taj neki deo stvari. A kasnije sam neke od tih stvari radio jer su mi bile interesantne, jer su me zabavljale, challenge-ovale da nastavim da ih radim dalje, da se usavršavam, verujući da možda mogu da dam neki značajniji doprinos. Tako da smatram to jako velikim kvalitetom iz razloga što mi to omogućava da dam vrlo dobar brief, da dam jako dobar feedback ljudima sa kojima radim. Da, ja sam izdizajnirao svašta u svom životu, ali kada mogu da biram da radim sa ljudima koji su u tome mnogo bolji od mene, a da kažem srećna okolnost je da dovoljno poznajem stvar da mogu da im dam vrlo kvalitetan brief kako želim da oni uradi svoj posao. Nekako sam uvek verovao da je znanje jedina stvar koju niko ne može ti oduzeti. Sve ostalo u nekom trenutku može da postane, da kažem, da se otme van tvoje kontrole, ali znanje je nešto što je, da kažem, prilično stabilno, sigurno i nešto što u svakim okolnostima ti omogućava da pronađeš svoje neko mesto na tržištu. Ono što je, dakle, kad sam ja krenuo sa celom ovom pričom pre 20 godina, Burek je osnovan pre 18, ali i pre toga sam bio prilično aktivan, internet je bio neko čudno mesto na kojem se skupljaju čudni ljudi, među kojima sam bio i ja. Danas, i ne danas, nego već više od 10 godina unazad, to je mesto na kome se skuplja više od 50% populacije, pa samim tim i sadržaji su prilagođeni najmasovnijem krugu ljudi, ali ono što mi se nekako čini je da kroz svo ovo vreme koje teče, jako puno ljudi je, zahvaljujući tom internetu, napravilo neku karijeru u svom IT-u, našlo sebi vrlo lepu, stabilnu egzistenciju od svega toga i većina njih rade u outsourcing kompanijama, znači u suštini prodaju svoje znanje na sat za neku dobru satnicu i vrlo lepo žive od toga. Ali ono što je negde vrlo karakteristično još od tih 2000-ih pa na ovamo je da zapravo vrlo malo stvari je okrenuto ka lokalu, odnosno vrlo malo postoji lokalnih uspešnih kompanija koje se bave lokalnim tržištem kada je u pitanju, da kažem, nekakva izgradnja internet biznisa. Primjera radi imamo Infostud koji je u tom smislu ozbiljan, da kažem, imali smo Donesi, pa je Donesi postao deo velikog globalnog sistema, imali smo Limundo Cupindo kao primjer, imamo Kupujem Prodajem kao primjer, bez obzira što je srpsko-holandska firma, suštinski je srpska firma, naravno, ali kad malo zagrebemo ispod površine, zapravo, ok, nabrojat ćemo 10-15 takvih biznisa, ali nećemo ih nabrojati mnogo. Imali smo polovne automobili su postali deo Infostud grupe. Tek tad su postali komercijalno uspešni i održivi. Postoje naravno veliki publisheri koji drže određene biznise i oni ih drže zato što
imaju dovoljno veliki network sopstveni da mogu da ih guraju, ali opet kažem, kad malo zagrebeš, vrlo je malo uspešnih lokalnih priča koje su stvarno okrenute ka lokalnom tržištu. Sa druge strane, znači to što je potpuno odvojena stvar, ali je indikativno da postoji i ta situacija, imamo vrlo malo product kompanija koje funkcionišu kod nas. Ok, imamo Nordeus, dobro, imamo Active Collab, imamo još, možemo da ih nabrojimo 10 ili 15, ali to je to. Kada smo pričali pre par godina, pre nego što je osnovan MVP workshop, neki naš, da kažem, krug ljudi, zaključili smo da mi u Srbiji nemamo product management. Sad to se malo promenilo kroz vreme, malo, vrlo malo, ali dosta govori to da zapravo mi nemamo, da li je to set znanja, veština ili nešto drugo, ne znam, ali nemamo sposobnost da napravimo zaokruženu priču, da napravimo proizvod od početka do kraja i da taj proizvod negde plasiramo. I mislim da, ok, meni je najbliža IT industrija, ali mislim da se to ne razlikuje mnogo ni u onim ostalim. Postoje izuzeci, ali generalno mi smo u skoro svemu što radimo, oni što naprave maline, oberu maline, prodaju maline i onda neko na tim malinama zaradi 20 puta više od nas zato što od toga napravio nešto. Mislim da to nije dobra pozicija i mislim da je to pozicija iz koje na neki način treba pokušati da se pređe u nešto bolje, jer kako kaže profesor Zec, šta više košta kilo jabuka ili kilo iPhone-a. Sad ne verujem baš da možemo da proizvodimo iPhone, ali možemo da proizvodimo namaz od pečuraka, možemo da proizvodimo nešto drugo, što će biti mnogo vredniji, kvalitetniji i bolji proizvod i za nas, i za ekonomiju, i što će na neki način nas staviti na mapu, jer ok je to kad te sportisti stavljaju na mapu, sve je to u redu, a trenutno ceo svet misli da smo mi kanibali koji ne veruju u vakcine zato što je Novak odlučio da bude pametan. Jebi ga. Nije to baš sjajna pozicija i nije to baš dobro da moraš da se oslanjaš na neke takve pojedince da bi neko u svetu znao razliku između Srbije i Sibira. Jasno, hvala Ivane. I to je možda sada interesantan uvod za pitanje šta se desilo sa Srbijom u globalnim okvirima. Rekao si da imamo te neke primere koji nas izdvajaju na neki način. Da li se desilo nešto dobro? Ili imamo nešto dobro pro čemu smo prepoznatljivi? Pa mislim, mogu da kažem da smo mi ocenjeni kao vrlo kvalitetni izvođači radova u većini stvari koje radimo. Većina naših ljudi koji ode napolje budu dobro se snađu, budu na dobrim pozicijama i tako dalje. Većina kompanija ovde koje rade outsource naplaćuju to ne po nekim premium cenama, ali po značajno višim cenama nego što to naplaćuju neke zemlje koje su, da kažemo, jeftina radna snaga. Ali opet, kao da fali karika u celom procesu. A ono što se meni takođe čini i do zaključak do kog sam došao u razgovoru sa većinom kolega koji su malo duže u celoj priči, malo mi se čini da se približavamo trenutku kada ćemo udariti u plato što se tiče cena, što se tiče cena našeg grada, kada je IT u pitanju, i da će onda nastati problem, jer mi smo prethodnih godina imali situaciju da bukvalno iz meseca u mesec plate u IT-u rastu i sada su već došli na nivo da većina evropskih kompanija koja ima kancelarije u Srbiji prestaje da zapošljava ljude. Ako, da kažemo, ima neku core ekipu ovde, naravno ne otpušta ih, drži ih, jer su tu pitanju sjajni ljudi, ali ne zapošljava nove uz objašnjenje da njega čovek u Beogradu košta 20% više nego što ga košta čovek u Hamburgu ili u Bazelu. I izabraće da uzme čoveka u Hamburgu i Bazelu, zato što tog čoveka, prvo, taj čovek je Nemac i živi u nemačkom sistemu i ponaša se u skladu sa sistemom. Drugo, ima mogućnosti
da ga kontroliše, jer koliko god remote rad bio dobar i okej i sve to, za neke kompleksne stvari je ipak možda bolje da ljudi sede u kancelariji i mogu da neke stvari prođu kako treba. Tako da, bit će izazovan period, izazovan u smislu da sad i sa ovim novim merama vlade i sa svim ostalim, sigurno će biti ljudi koji će se odlučiti da odu odavde, sigurno će biti ljudi, odnosno iz Srbije, pošto odavde, u mom slučaju, trenutno Amerika, sigurno će biti ljudi koji će odlučiti da odu iz Srbije, sigurno će biti ljudi koji će odlučiti da izmeste svoje poslovanje van Srbije, ali će isto tako sigurno se formirati i grupa ljudi koja će biti spremna da smanji svoje očekivanja i samim tim ostane relevantna na tržištu. Mislim da ti ljudi imaju sjajnu budućnost, mislim da i ovi koji odluče da odu imaju sjajnu budućnost za njih individualno, ali da takav odliv kvalitetnih ljudi iz Srbije neće doneti ništa dobro. Mislim, mi smo imali situaciju, ja se tad nisam baš ni rodio, naravno, ali skoro smo povlačili neku paralelu kako eto u Tiletovo vreme su isto ljudi odlazili koji ne mogu da nađu posao, ljudi su odlazili u Nemačku. Jeste, odlazili su nekvalifikovani ljudi koji su tamo radili poslove na građevini i od toga živjeli dobro i gradili kuće sa lavovima. Sad, poslednjih 5 godina odlazi sav sposoban živalj koji postoji tu. Više nema vozača, više nema konobara, više nema ničega. Svi oni koji su sposobni i hoće da rade, ili razmišljaju ili su već otišli i to pravi ozbiljan deficit na tržištu rada i mislim da će to biti sve gore i gore i to diže cene i to diže, da kažem, plate i okej, oni ljudi koji su ostali sada imaju bolje plate, ali nisam siguran koliko je to dugoročno sve održivo i mislim da generalna situacija nije sjajna i isto tako mislim, kao što sam već i u prethodnom pitanju i ovome rekao, da bi sve sigurno bilo mnogo bolje kada bi mi bili u stanju da svoje znanje koncentrišemo ka nekom konkretnom proizvodu koji bi mogao da nađe svoj plasman van granica ove zemlje, jer imamo pozitivne primere, ali ti pozitivni primeri nisu doveli do ekspanzije toga da mi imamo, ne znam, 50 firmi svake godine koje naprave neki rezultat, već zapravo to su vrlo pojedinačni slučajevi i najčešće se završe na jednom proizvodu čiji životni ciklus kad istekne priča se završava. Mislim, ni Nordeus nije u nekoj mnogo boljoj situaciji, oni i dalje imaju samo jedan zaista uspešan proizvod, a njegov životni ciklus je na svom kraju. Jasno. Hvala Ivane i mislim da je ovaj odgovor bio odličan šlagvort sada za pitanje za Nikolu. Pomenuli smo i digitalnu industriju, ali ima i ljudi iz tradicionalnih biznisa, relativno tradicionalnih, opet s inovativnim proizvodom koji digitalne platforme koriste stvarno da sa tim svojim proizvodom dođu na evropsko i od skora američko tržište. Nikole, šumska tajna se našla na Amazonu. A Nikola, kako je taj ceo proces izgledao i da li je to na neki način bila neka prekretnica za vašu kompaniju? Ovako, Lazare, što se tiče konkretno Amazona, hteo bih, pošto sam dosta upita i dosta ljudi me kontaktiralo posle kampanje da smo mi otišli na Amazon kao jedna od 3 kompanije iz Srbije. Amazon je velika i široka platforma, to što znamo, ali ima 2 vrste saradnje sa Amazonom. Prva vrsta saradnje sa Amazonom je da vas neko tamo u Americi, neki distributer kupi da prodaje vaše proizvode i da vas pravo okači na platformu Amazon, gde kad neko poruči, direktno distributer šalje preko brze pošte. A druga opcija gde smo mi sad trenutno i kako smo mi uradili, a to je direktna saradnja sa Amazonom. To funkcioniše malo drugačije. Znači, nađe se distributer u Americi koji će samo doveze robu ili firma koja je već postoji u Americi i odatle Amazon preuzima celokupan asortiman koji je poručio. Tako da oni direktno idu u njihove magazine, oni se bave
isporukom u Americi i oni deo ulažu u marketing, znači oni svoj deo zarade ulažu u takozvani marketing naših proizvoda. Kako to Amazon radi? To radi tako što kad je to USAID u stvari pokrenuo celokupnu priču sa Amazonom u Srbiji, oni su kontaktirali Amazon je pokazao interesovanje, saradio sa, ajde kažemo, 3 proizvođača, poslati su im katalozi i negde su oni mnogi retaileri u Srbiji smatraju da smo mi kao Šumska tajna nalazi sa pečurkom otvorili novu kategoriju u retailu i to je pokazuje Amazon jer oni su kad su odabrali neke određene proizvode, neki širi krug, oni su hteli da detaljno, jedna konsultantska kuća u Americi je detaljno pretraživala koliko koji proizvod može da izlazi mesečno, da bi znali šta da uzme. I oni su, kad smo u pitanju, mi integrisali 3 različite kategorije, vegan, mushrooms i treća je bila, ja mislim, gluten free, tako nešto. Su integrisali da bi videli koliko u stvari Šumska tajna može tamo da izlazi. Nama jeste Amazon bio veliki, kad smo završili taj posao sa Amazonom, mi smo sad trenutno u pregovorima, baš zbog Amazona smo u pregovorima s jednom američkom kompanijom oko dekapitalizacije i partnerstva sa njima, zato što oni kao Amerikanci svesni koliko je teško doći na jednu takvu platformu i direktno raditi sa njima. Zašto to Amazon radi? Amazon radi zato što Amazon ne može da postavlja uslove Coca-Cola ili Pepsi, ali Amazon može da nađe po svetu nekih 1000 tamo različitih autentičnih proizvoda, da ih kupi, doveze na svoju platformu i da time se bori protiv tih velikih sistema sa kojima ne može da se dogovara, jer oni postavljaju svoje uslove kao i kod nas. Tako da, svakako da nam je bila prekretnica velika i mi smo jedna od te 3 kompanije što smo i dosta zadovoljni. Generalno prodaja na Amazonu ideja, to je da kažemo super, pratimo rast, prošle mesec smo imali rast od 300%, planiramo, znači, posle smo ovo će biti 3. mesec kako se samo prodajemo, planiramo ovaj mesec da bude minimalno 100%, to je duplo, tako da, generalno smo zadovoljni s tim poslom. Što se tiče koliko je teško bilo, bilo je teško, zato što mi tu robu spremali, pa ja ne znam, preko 4 meseca. Zato što jednostavno Amazon, kad se ulazi na Amazon, ljudi koji rade u Amazonu, mislim, ja ne želim nikog da vređam i podništavam, ali ljudi koji tamo rade su nekvalifikovani ljudi i njima sve mora da se nacrta. Mislim, realna situacija takva. Ja sam jednom to rekao, znači mi smo toliko nalepnice na jedno pakovanje lepili, jer samo sledeće nalepnice dok očitavaš moraš da dišeš. Znači, to je bukvalno bilo poslednje što mi smo zalepili. Tako da dugo je trajala priprema sama, ali eto, izašli smo na to tržište, tamo smo, pored Amazona, naravno, mi smo sad trenutno u 3 retaila zastupljeni. To su manje radnje, obično to su manje radnje i to su radnje koji drže negde naši ljudi. Chicago, Cleveland i još jedna imaju po par radnji, tako da, ali mora negde se krene, ne možemo odmah da uđemo, ne znam, u Whole Foods ili u Walmart, 10.000 objekata, moraju oni kao što su u Srbiji, mi smo prvo krenuli, u Srbiji smo krenuli da radimo s pijacama, pa za zdravim hranama, pa dok nisu prepoznali veliki da mi treba da uđemo kod njih, pa onda jedan izvoz, drugi izvoz, ali mi pre samog Amazona smo već imali realizovana 4 izvoza, tako da nama Amazon samo nam nadogradio ceo taj portfolio. I nadovezat ću se na Ivanovu, što Ivan rekao o tome kako Srbija treba da iskoristi, to jeste da naši uzmu malinu, prodaju i tamo neko na toj malini zaradi ne znam ja koliko. Ja znam firma iz Srbije koje med šalju u Nemačku u kantama od 50 kila i tamo Nemac ga prepakuje, brendira ga, ulicka ga i prodaje ga po ne znam kojim cijenama. Mi smo baš to i uradili. Poljska i Srbija su sirovinske baze pečuraka u Evropi. Mi kad smo ulazili na tržište, niko praktično, pa niko, možda jedna firma radila nešto, tipa samo vrganje. Tako da smo i videli veliki potencijal u tome, jer nama ni jedan, ja ne znam u kom će pravcu se razvije Šumska tajna na kraju, da ćemo mi postanemo bakina tajna, veći od njih manji, možda nećemo ništa uraditi. Ali ja samo znam da meni nikad jedan svetski proizvođač ne može da bude konkurentan sa cijenom, baš zato što je Srbija sirovinska baza tih pečuraka. I sutra bilo šta da se uradi veliko, malo, mi uvijek možemo da budemo konkurentni na globalnom tržištu. Jasno. Vratimo se onda na početak, pošto kažeš Srbija je sirovinska baza pečuraka, kako si ti došao na ideju da ideš da ih bereš i da njih praviš namaze i koliko je prošlo od tog trenutka do trenutka kad si izašao na tržište? Šta se sve desilo u tom periodu? Kako je to razvoj? Da, to sam baš pričao kod Đorđe, koji ja preduzetnik, to je bila interesantna priča. Ja sam tad bio, u Nemačkoj sam živao
išao sam tamo što kada probam da radim, koji svi naši ovde, bio sam dosta buntovan, bio mlađi, mislim mlađi, sad imam 27 godina, dakle, vraćam se u neki period 21-22 godine, pa ništa, mi smo, videli smo neku tu, nismo mi sad znali da će mi toliko globalno nešto autentično napravimo, ali smo gledali tu Srbiju u tom trenutku, jer nismo mi toliko planirali, a kao što si rekao, dolazim iz preduzetničke porodice, mi smo, što se tiče našeg tog biznisa, isključivo radimo domaću Horeka kanal i jedno vreme smo nešto malo za Moskvu izvozili. Imao sam ja velike ambicije, mlad sam, ali nisam u tom trenutku očekivajući to tako brzo da krenu u inostranstvu. Mi smo napravili taj neki početni proizvod, tad smo outsourcovanu proizvodnju imali, nismo imali proizvodnju kod naš i mi otac mi je rekao, ajde, bište, vrati se ti da radiš. Ja kad sam se vratio, on je rekao, pa znamo, ne mogu ja sad tebi na osnovu toga, ne znam, da dam pare za opremu, ajde vidimo šta će se desiti. Ja sam onda krenuo sa pijaca. Opet, pijaca je najbolji pokazatelj, jer ti tu stojiš, prodaješ samo jedan proizvod i ti si konstantno u razgovoru s ljudima koji probavaju, kupuju i komentarišu. Ti na pijaci imaš direktan feedback. I mi kad smo vidjeli da idemo, smo se mi proširili po pijacama, jer svaka pijaca u Beogradu ima tezgu koja prodaje pečurke. A ima pijaca kao što je Kalenić, kao što je Beloni, to su pijace sa ozbiljnim prometom ljudi. Dobro, sad su zatvorene, ali kad je redovna situacija. I ja mislim da je to najbolji mogući feedback, kao što su ovi Ukus Fest, kao što je, ne znam, brdo nekih tih festivala gde ja kažem ljudima, nemojte da ulažete pare u opremu, napravite negde i probajte, obiđite 10 festivala, imat ćete najbolji utisak da li se to nekom sviđa ili ne. Meni može se sviđa ili ne može, ili nekom manjem broju ljudi. A kad vi uhvatite neku širinu, nekih 5 do 10 hiljada ljudi, da vidite šta kažu, to je već jedan ozbiljan feedback i onda možete vidjeti šta treba da menjate i kako da idete dalje. Tako smo mi krenuli, onda smo posle krenuli po zranim hranama, tu smo napravili jako dobar potez, zašto smo mi tako brzo se raširili na domaćem tržištu. Mi smo krenuli da radimo promocije po marketima, gdje su ljudi probavili naše proizvode i kupovali. Mi smo time zaključili da nas jedan novi potrošač prema tamo nekim statistikama košta manje nego što nas košta naša jedna tegla. Mislim, koliko je maloprodajna cena naše tegle. I mi kad smo to uvideli, mi smo formili tim devojaka, ja sam se šalio u jednom trenutku, smo bili kao marketinška agencija. Radilo se od 2 do 4 promocije dnevno, znači po svim zranim hranama. Mi smo onda to razradili, onda su to videli retaileri, jer kad uzmemo jedan trgovinski lanac, imaju u cilju da imaju što veći asortiman od jednog proizvoda. Kad pogledamo mleko, oni imaju 10 proizvođača mleka. Mislim, zavisno od širine i veličine objekta, ali ti kad se pojaviš kod njih sa proizvodom koji oni nemaju uopšte na policama, ti ulaziš bez ulistavanja. Mi smo tako isto. Znači, mi smo u sve jedan retail objekat u sistem lanac ušli bez ulistavanja. Baš iz razloga te autentičnosti. Onda još kad ti pokažeš da ti pokažeš njima da želiš da ulažeš u svoj proizvod, da se baviš svojim proizvodom, da radiš na njemu, da ti kod njih ulažeš u marketing u objektima, jer ti kad njima prodaš 50 tegli danas zaradio je i taj Mercator na Novom Beogradu, nisi samo ti. Tako da oni to vole da vidio, onda sve bolja kreće saradnja sa njima i dobiješ i bolje pozicije i bolje uslove i sve ostalo. Tako da mislim da je to bio, da kažem, te promocije su nama dosta donale novih potrošača. Naravno, u sve to mi smo pratili taj neki digitalni marketing, redovno održavanje naših društvenih mreža kao što može da se vidi. Tako da mislim da integracija svih tih stvari nas je dovela do negde da su počeli, da je neko došao iz Češke, probao, pa nam je napravili smo izvoz za Češku, pa je to tako posle bilo i za Belgiju. Mislim, ja sam od naših 6 izvoza, ja sam 2 izvoza napravio tako što je čovjek došao na promociju i probao proizvod. Tako da moramo da se bavimo svojim proizvodom. Ja to stalno pričam, drugačije ne može. Znači, nikom neće proizvod skočiti s police u korpu, to sam siguran. Hvala ti, Nikola. I pomenuo si sada i ti da dolaziš iz preduzetničke porodice. Koliko je to okruženje uticalo na tvoj profesionalni razvoj? Koliko je značilo? Koliko si znanja stekao iz biznisa porodičnog koji si kasnije mogao da primeni? Pa svakako da sam stekao dosta znanja i video sam kako u stvari od malih nogu sam video kako u stvari biti preduzetnik. Moj otac ceo život radio razne biznise, ajde ova trenutna firma mu sad postoji nekih 15 godina. I ja sam rano ušao kod njega da radim, nisam u početku full time, jer sam se školovao, ali sam negde, već kad sam položio za kola, već sam polako i ulazio u poslu s rakijama, tako da sam ja tu dosta stvarno naučio. Naučio sam dosta i on me dosta učio, samo što bi rekli, teško je s ocem raditi, tako da
to su nam mnogi primjeri pokazali kod nas, tako da sam ja u jednom trenutku naravno uz njegovu pomoć, moj otac je i tvorac ovog proizvoda, njegova ideja bila, ali od ideje do stvaranja brenda je put koji traje 10 godina, tako da to je samo inicijalno bilo to što je on i naravno imao se njegovu podršku kroz ceo put, kad se pokriti novi brend, velike pare moraju da se ulože da bi ta firma u jednom trenutku došla na pozitivnu nulu i da ti možeš da kažeš da si ti nešto, da ti možeš da izdržavaš firmu i sebe od tog biznisa. To je danas jako veliki problem kod ljudi, što ljudi misle, nije teško ući u trgovinski lanac. Najteže napraviti sell out. Danas ti platiš, dođeš s bilo kojim proizvodom, svi će te pustiti, platiš 5.000, zavisi od kategorije, od 5.000 do, 50.000 za kafu i mleko, po bar kodu i ti si na polici. A da li će taj neko da skine taj proizvod i da li će posle godinu dana kažu ljudi isteko je rok, ajmo sad povrat, ušao si u 200 objekata, to nama ne ide, sad ćemo te pustiti u 30 u kojem je išlo i tako u krug. Tako da sam ulazak danas nije težak, sve može da se, dakle u čovjeku iz para može se plati da se završi na tim policama, ali da bi doveo onog potrošača da on skine tvoj proizvod, da ga stavi, da ga preporuči nekom i ostalo, taj market takozvani od usta do usta, to je mnogo teško i time se u suštini i treba baviti. A što se tiče preduzetničke porodice, da, svakako mislim, ja sam dosta naučio od svojih roditelja i oni su mi velika podrška bili i danas su mi podrška kroz moj biznis, ali eto ja sam već u nekom trenutku postoji 2 godine baš kroz te pregovore s tom firmom iz Amerike pokušavam da izdignem ovu firmu na jednu veću lestvicu, da više ona ne bude porodična firma, nego da bude jedna firma koja će imati neki middle management, gde nećemo svi mi da vučemo, da ću ja moći da se rasporedim. Ne znam ko me skoro pitao. Ja kažem, ja sam one man show u Šumskoj tajni. Ja se trenutno bavim time da li će roba u Čikagu biti ocarinjena i da li je tamo negde u Zemunu neka zdrava hrana ima 3 teglice vrganja. Što je generalno mora u početku tako i drugačije ne može, jer nismo u prilici da plaćamo razne ljude, ali mislim da je sad već došao trenutak kad bi trebali malo se izdignemo iznad svega toga i da ubacimo neke nove ljude i da dignemo ovu firmu, to je ovaj start-up koji je sad napravio 2 godine, 31. marta i da krenemo nekim drugim putem. Sjajno, hvala puno Nikola. Đorđe, ti si poznat verovatno jako uspešan po raznim poslovima, ali možda bliže ljudima koji ovo prate serijal Ja preduzetnik. Svi koji preduzetništvo u interesu su to morali da vide. I ti si to napravio sa idejom da domaći lideri prenesu znanja mladim ljudima koji su na početku svojih biznisa i profesionalnih karijera. I da li možda preneseš iz ličnog iskustva koliko je važno imati adekvatnu podršku u vidu mentora i koliko je važno imati uzore kroz karijeru? Pa ja mislim da većina ljudi u Srbiji mene i zna kao autora serijala Ja preduzetnik. Onaj jedan deo me zna kao izvršnog direktora Holandsko-srpske privredne asocijacije. Ja mislim da 95% ljudi u Srbiji nema blage veze čime se ja u stvari bavim, osim onih klijenata sa kojima sarađujem. Generalno, ja sam, zahvaljujući svemu tome što sam imao neku životnu sreću da u 2010. godini, nakon što sam završio svoju sportsku karijeru, upoznam jednog Holanđana sa kojim sam razvio prvo jedno prijateljstvo i kasnije taj jedan mentorski odnos i dan danas, iskreno govoreći, ponekad se uštinem da vidim je li ovo što ja radim stvarno to, da mi je neko pre 10 godina rekao da ću se baviti ovim što radim danas. Ne verujem da bih ja uspeo da smislim bilo kakav način kako da dođem do toga. Tako da iz tog nekog ličnog iskustva sa čovekom koji je u trenutku kad sam ga ja upoznao imao 62 godine i 40 godina skoro privatnog biznisa u Holandiji, jedan holding sa 6 kompanija unutar tog holdinga i provesti sa nekim 6 i nešto godina, nažalost Erik je preminuo 2016. Ali dakle 6 i nešto godina na dnevnom nivou gde provodite vreme sa nekim ko vam prenosi svo znanje koje je stekao za tih 60 i nešto godina života, ne samo poslovnog nego i životnog, je neprocenjivo i to je neki razlog i serijal sam je omaž moj njemu
i neka ideja da eto barem jedan delić te neke sreće koju sam ja imao u životu pokušam da kroz taj serijal vratim nekim gestom ljudima da mogu da čuju te neke priče. Obzirom da mislim da ovde kod nas, ako gledamo mainstream medije, čuti bilo šta o preduzetništvu je onako jako retko. I to uglavnom ako čujemo nešto je vezano za neke prevare ili da je neko nije platio porez ili da je se loše obhodio prema radnicima i vi ako ste neko ko je mlad po preduzetničkim godinama, znači nebitno da li je mlad godinama, ovako neko ko želi da uđe u preduzetničke vode, zaista nije imao priliku nikakvu da čuje neka iskustva od ljudi koji su to stvarno prošli. I to je neka greška, ja mislim, koju veliki broj mladih ljudi napravi kad imaju neku ideju pa odu da pitaju nekoga šta misli uopšte o tome ili o nekom možda poslovnom potezu koji bi naprave, pa odu da pitaju neke svoje prijatelje ili komšije ili rođake koji nikad u tome nisu bili i onda dobijete savet naravno od čoveka ili žene koji nikad se time nisu bavili. Tako da mislim da je serijal pružio tu negde mogućnost ljudima da mogu da čuju praktična iskustva od ljudi koji su stvarno izgradili ozbiljne biznise. I jedna želja onako koja je isto mi bila da se malo promeni sama slika o preduzetništvu i preduzetnicima kao takvim ili ta neka reč koju mi ovde i dalje imamo u Srbiji privatnik, gde je i dalje negativna konotacija prva, ta neka asocijacija kad kažeš da si privatnik ili preduzetnik ili kako god to već rekao, ljudi automatski to nekako vezuju negativno opet za tu neku sliku koja se plasira kroz te neke mainstream medije u tim i malim kaščicama i dozama kako god je već plasirana kroz iste. Tako da je, mislim, ovo dalo uvid ljudima da mogu prvo da znaju šta ih očekuje ako reše da uđu u preduzetničke vode, pošto ni jedna priča nije bila mi smo krenuli i pare su krenule da padaju sa neba i sve je bilo lagano i ružičasto. Preduzetništvo nije takvo i mislim da je to prva važna stvar koju svako ko ulazi u te vode bi trebalo da zna. I to je dalo neku mogućnost da neko ko je želeo da čuje, je mogao da čuje šta ga očekuje ukoliko želi da uđe u preduzetničke vode. I mislim da je jako važno to što je dalo ljudima te neke uzore da ih imaju, pošto, opet kažem, na mainstream medijima, ukoliko želite neke uzore za preduzetništvo, ih nemate. Možda možete da nađete neke ljude koji su iz Amerike ili ne znam sad Nemačke ili Holandije, koji opet nije isto graditi biznis u Srbiji, nije isto graditi biznis u Americi ili Holandiji. Apsolutno to su dva različita sveta i onda sam smatrao da je dobro čuti ta neka iskustva i što moram da kažem isto meni, iako sam zahvaljujući tom nekom razvojnom putu koji sam imao zajedno sa Erikom, imajući prilike da zajedno sa njim radim to sve što smo radili i dan danas kroz svaki taj neki razgovor koji sam imao sam ja isto naučio nešto i dan danas učim i konstantno učim i uvek ćeš, bez obzira koliko god da si u poslu, uvek imati prilike da naučiš neke nove stvari. I taj serijal je prvo meni isto od neprocenjive neke vrednosti i što se samog interakcija sa tim ljudima tiče. Mislim da Ivan to isto može da kaže da je i njemu verovatno slično, kroz njegov podcast, da ti uvek imaš, i to je ono što je tvoja prednost, znači što ti bukvalno možeš da pick the brain osobe sa kojom razgovaraš i da pitaš neke stvari koje tebe zanimaju možda u tom trenutku i mislim da iz tog razloga kažem dobar primer mladim ljudima, ti ljudi koji su prošli kroz serijal, ti ljudi koji će proći kroz moj i kroz Ivanov podcast, neko kom bi trebao da im bude uzor i primer i da shvate i oni koji možda nisu u preduzetničkim vodama da
su preduzetnici i preduzetnice koje Srbija ima upravo ono što je ovu zemlju održalo uopšte da postojimo uopšte na ovakav način kakav postojimo danas, ali da shvate da je 90-ih bilo mnogo, mnogo teže, ovi mlađi to ne pamte, nego što je sad. I da su ljudi uspeli da izgrade ozbiljne biznise na jedan ispravan, pošten, čestit način i da te neke priče bi trebalo da im daju i neko uverenje da oni sami to mogu da urade, ukoliko su spremni naravno na određene žrtve koje taj put podrazumeva. Jasno. Hvala, Đorđe. Nekako je važno da kroz te afirmativne promovišemo te ljude i što više takvih uspešnih priča, to bolje. Još ćemo više motivisati ljudi. To treba da ide i kroz masovne medije i kroz sistem obrazovanja i kroz sve moguće kanale. Ti su kroz svoj core business, da tako kažemo, Companies Connected, u stalnom kontaktu sa privrednicima iz različitih sfera, što iz Srbije, što iz inostranstva, njima uglavnom radiš na internacionalizaciji poslovanja, uspostavljanju partnerstava i sl. Šta je karakteristično za mlade privrednike u Srbiji? Koja je naša najveća prednost, a ta su to neki najveći izazovi koji se za nas vezuju i kako ih prevazilazi? Pa, generalno, moj core biznis je management consulting. Znači, radimo sa kompanijama od prošle godine ovde isto u Srbiji. Smo otvorili firmu, najviše zbog saradnje sa EBRD-em. Radimo kao konsultanti na njihovim projektima i onda je ostalo tu nekog vremena da možemo da se posvetimo radu i sa firmama ovde iz Srbije, iz regiona. Generalno govoreći, slažem se apsolutno sa Ivanom ovo što je govorio o toj nekoj dodatnoj vrednosti samim proizvodima. Recimo, to jako često vidim kao neku grešku, Nikola je isto to spomenuo. Mi smo ove godine baš radili, evo baš pre, ja mislim, 7-8 dana je projekat na kome smo radili, ja mislim, 2 i nešto godine, međudržavni između Holandije i Srbije. 11 holandskih kompanija treba da dođe ovde od juna meseca da postavi svoje ogledna polja, što se tiče jagodičastog voća. I mi sad kad pogledamo, recimo, Srbija i dalje, ja mislim, 95% svoje proizvodnje malina je zamrznuto. Gde je cena tog proizvoda apsolutno katastrofalna po samog proizvođača. I trudit ćemo se da pokušamo da edukujemo proizvođače ovde da pređu na proizvodnju svežeg voća, koje u principu donosi negde 3 do 6 puta je veća cena koju možeš da prodaš taj isti proizvod malinu, samo ne zamrznutu, nego svežu, ali to podrazumeva naravno i promenu samog načina i proizvodnje i uopšte načina kako smo mi ovde navikli da radimo. Neke greške koje naši ljudi prave su uglavnom to gde taj proizvod koji imaju ne daju mu dodatnu vrednost, onda kad imaju bilo kakav proizvod daje, uglavnom naša strategija izlaska na strana tržišta je mi ćemo biti najjeftiniji, što često nije dobar pristup. Znači, vi ne morate da privučete klijenta samo za to što ćete da budete najjeftiniji. Međutim, to se opet sad vraćamo na onaj deo planiranja i analiziranja koje naše kompanije ovde uglavnom ne rade, gde biste vi trebali da istražite to tržište, da ga segmentirate, da segmentirate kupce vaše, da vidite koje potrebe postoje. Ne morate to što ćete vi biti najjeftiniji na tržištu, pogotovo ako dolazite sad recimo na tržište kako je holandsko, gde sad bilo koju onako industriju da pogledate ne postoji ni jedna velika firma svetska koja nije prisutna na tom tržištu. Vi ako smatrate, ovo što je Nikola rekao, vrlo lako je ući sad i u neki market. I vi ako smatrate da ćete sa svojim proizvodom da uđete na holandsko tržište u neke njihove markete, to apsolutno ništa ne znači zbog čega bi neko kupio vaš proizvod. I dalje postoji tu nesklad razmišljanja koje vuče možda korene iz 20 ili 30 godina pre, gde ako vi stvorite proizvod, prodaćete ga sigurno. Znači, davno je to promenjeno da je neophodno, mislim sad možete preko 3D štampača nešto da pravite i da prodajete, ali doći do kupca, znači koristeći
se i digitalnim marketingom i svim tim nekim analizama i razmišljanjima da dođete do klijenata, da oni na kraju uzmu taj vaš proizvod je nešto što je važno. Još jedna velika stvar koju vidim i dalje ovde problem naših kompanija je ta neka vrsta, ne znam da kažem, neodgovornosti. Kad dogovaramo nešto, ja znam iz svojih primjera gde sam ovde u regionu sa mnogo kompanija sa kojima smo dogovarali neke poslove gde smo mi bili uvoznici u Holandiju, gde vi dogovorite nešto i dok dogovarate sve može, onda kad dođe do toga da isporučite, onda ne može ništa i onda je sve problem. Ljudi koji se ozbiljno bave biznisom i ovde u Srbiji, a da ne pričamo, ne znam, u zapadnoj Evropi ili Americi, to smatraju jako neozbiljnim i gubite kredibilitet. I svaki takav loš primer zahteva 5 dobrih primjera od ostalih kompanija koje dolaze sa ovog prostora da vi taj imidž o kome je isto Ivan malo pregovorio, da dobijete imidž toga da ste vi zemlja koja je pouzdana, koja će da ako imate proizvođače ili kompaniju sa kojom sarađujete iz Srbije, da znate da ako oni kažu da ćete isporučiti robu 23. aprila, da će to biti 23. aprila, ne 22. ne 24. ne 30. nego tad kad kažete, da se držite tih dogovora, a to opet kažem sve negde dolazi, mislim, od te neke naše malo improvizatorske kulture, da jednostavno ne bavimo se planiranjem, ne gledamo dugoročno, ne vodimo računa ovde o procedurama, o procesima i to što je Nikola rekao da svoju kompaniju želi da podigne na jedan viši nivo, da je profesionalizuje na jedan način. Nama je ovde tržište i dalje mlado, to su neke dečije bolesti ovde, najstarije naše kompanije postoje 20-ak i nešto godina. Kad odete, ne znam, u Ameriku ili Holandiju, naći kompanije koje posluju 100 i nešto godina, nije nikakav problem. I mislim da su to neke dečije bolesti koje će naše kompanije ovde da preleže i da je to jedan deo evolucije gde će kompanije koje se ne budu prilagodile nestati, one koje budu shvatile kako to treba da rade, znači čisto darvinizam. Jasno. Hvala puno svoj trojici, mislim da smo negde dosta interesantnih tema otvorili, značajne poruke poslali učesnicima. Pre nego što pređemo na njihova pitanja, voleo bih da prođemo kroz još 2 kratka pitanja, to je za sve. Šta čini uspešnog preduzetnika? Koje su ključne odluke koje jedan preduzetnik napravi u karijeri koje prave razliku? Možemo krenemo od Nikole. Ajde, Lazare, šta treba preduzetnik da ima da bi bio uspešan? Pa mora bude pre svega uporan. To je nešto u čemu sam ja uvek bio. Znači, kad nešto radim ga 100%. Gledam dosta ljudi danas radi neke biznise, rade pored ove proizvodnje i neke podizanja brenda još neki posao. Kod mene to nije, ja kad nešto radim 100%. Maksimalno sam istrajan i uporan u tome. Sledeća neka stvar šta preduzetnik svaki mora da ima, to je da bude inovativno. Jer tržište se danas menja iz dana u dan, iz sata u sat. Danas Facebooku upali neki tamo pikseli i ti sve ono što si do sada upali, ti sve što si sad radio pada u vodu, zatežu stalno. Tako da ti se treba da inovativan, mislim da treba da se redano prilagođava tržištu, da negde prihvati kritiku. Ja mislim da je to jako bitna stvar, jer ja sam sa nekim ljudima gde sam sugerisao na neke stvari, što ljudi smrtno uvređeni bili na njihov dizajn i ostalo. Ko neko kaže, razmisli o tome, nisam rekao da treba da čuješ i da odmah to uradiš, ali razmisli o tome šta ti je neko rekao i analiziraj to i ako smatraš negde da je taj neko u pravu, uradi to, promeni, mi smo neke radikalne stvari menjali u našem start-upu od početka jer smo shvatili da tako mora i na kraju se to ispostavilo vremenom da je to tako i trebalo, ali čovjek uči i jako je bitno da bude spreman na to i posljednu stvar koju bih dao, to je rad na sebi. Ivan je jako lepo rekao, sve mogu da ti uzmu znanje, ne mogu nikad. Ako ga imaš, ako si sposoban i uporan, sutra ćeš napraviti novi biznis, novi brand, opet ćeš se dići. Tako da šta god da se desi. Eto, to je. Nikola, Ivane, isto pitanje. Pa, mislim, složio bi se sa Nikolinim komentarom. Dodao bih to da verujem da je jako važna sposobnost sagledavanja šire slike, jer vrlo često ako si
posvećen, ti izgubiš iz vida sve ono ostalo što je možda bitno, a u tom ostalom se možda kriju razlozi nekog neuspeha ili razlozi nekog uspeha. Tako da mislim da treba zadržati tu sposobnost sagledavanja šire slike, odnosno strateškog razmišljanja kad je to sve u pitanju. I takođe, da kažem, sposobnost planiranja je nešto sa čime sa talentom možeš da se rodiš, ali čak i ako nemaš talent, vremenom možeš da izgradiš to kroz pravljanje nekakvog sistema. I u svakom planiranju negde je važno da sebi naučiš da postaviš na pravi način prioritete. A prioritizacija opet nije nešto čemu smo mi skloni na ispravan na neki način. Dakle, kod nas istu važnost ima nešto što je zaista važno i nešto što je nice to have. Ne može tako, sigurno ćeš u nekom trenutku ostati bez vremena da se posvetiš svim tim stvarima i onda je važno da se držiš onih koje su esencijalne da ta priča uspe. I ono što je negde isto vrlo bitno, mi mnogo fatalno doživljavamo bilo kakvu vrstu greške i neuspeha i neki od njih jesu vrlo, vrlo velike i teške i tako dalje, ali u suštini većina njih nije. Većina njih su iskustvo od koga ćeš se oporaviti, većina njih su, da kažeš, i učenje kroz primere. I čak i ako vam ne uspe biznis koji ste pokrenuli, ako znate zašto i ako ste nakon toga naučili mnogo toga o tom biznisu, o tome kako funkcioniše generalno biznis, kako funkcioniše tržište, ali što je najvažnije, ako ste naučili mnogo toga o sebi, vi ste neuporedivo vredniji nego što ste bili pre nego što je sve počelo. I to je dovoljno. Ok, niko ne kreće u biznis da bi failovao, ali ne treba posmatrati kao tragediju ako neka priča ne uspe. Naravno, treba učiniti sve što je u razumnim okvirima da ona uspe, treba biti spreman i na pivotiranje, treba biti spreman i na kompromis i tako dalje, ali ako ne uspe, ok, nije uspelo. Vrlo prosto. Idemo dalje. Sledeći će da uspe. Hvala Ivane. Đorđe? Pa sve ovo što su i Nikola i Ivan rekli, dodao bih možda samo tu neku strast prema tome što radite, da je to isto jedna od ključnih stvari, pošto ćete sigurno proći onako jedan paklen put do uspeha, šta god vam on bio. Znači to je sad isto već neka stvar šta vi smatrate uspehom ili ne. I mislim da ukoliko nemate onako jednu goreću strast unutar sebe koja vas pokreće i da zaista istinski volite to što radite, mislim da nećete uspeti. Pošto je toliko prepreka i toliko izazova da bez te strasti, ako vam je samo materijalno da vas kao pokreće, to sigurno neće biti dovoljno. I sposobnost da svoj ego obuzdate. Dakle, ne da ga uklonite skroz, pošto vam ego naravno treba, ali da ga obuzdate, da nekako to je normalna stvar kad ste vlasnik firme, smatrate da ste najbolji, najlepši, najpametniji i sve. I ako tako budete razmišljali, nikad nećete napraviti nikakav biznis i pogotovo ćete imati problem da radite one neke stvari kao što je delegiranje, recimo, obaveza, bez kojih izgradnja biznisa nije apsolutno moguća, a većina, nažalost, naših, ovde sad govorim za Srbiju i region, verovatno, porodičnih firmi i tih malih preduzetničkih radnji koji imaju želju da rastu, nikad ne pređu taj prag baš iz tog nekog razloga. Tako da, pored tih stvari koje su Ivan i Nikola spomenuli, gde je ta upornost i od greške do greške. Mislim, normalno je da grešiš, normalno je da učiš, ta upornost i ta strast te guraju napred. I čak i kad imaš mentora, neke situacije koje sam ja prošao,
nije dobro ni da ti mentor kaže to treba ovako, jer ti nekad stvarno treba da udariš glavom u zid da bi naučio tu neku lekciju i da bi znao šta ona znači, dok ako bi ti on to rekao samo ovako, to nije tako, to ne bi bila ta lekcija koja tebi treba. Jasno. Hvala vam puno još jednom i na ovim savjetima. Dok zamolimo ljude da ukoliko imaju pitanje ih postave ili u komentarima na Facebooku ili u chatu na Zoomu ili neka podignu ruku na Zoomu ukoliko hoće da se uključe. Ja bih imao još jedno pitanje, a to je pored toga što znamo da preduzetničko radno vreme ne postoji, da ono traje uvek i da je veoma naporan put, često pun stresa, šta se izgleda u ostatku, šta se dešava u ostatku dana? Da li imate neke hobije, šta vas drži fokusiranim generalno? Hoće prvi. Evo, ti si pitao. Nikola. Pa ja trenutno, pa kako, ja ne, mislim imam nekad, ali ne toliko često. Ja, uglavnom šta je kod mene generalno veliki problem što ja preko dana radim domaće tržište, uveče komuniciram s inostranim tržištem, prvo zbog Amerike, zbog vremenske razlike, drugo zato što nemam vremena kad to da radim preko dana, jer imamo sad u Šumska tajna ulaskom u DM u Srbiji pokriva skoro 500 objekata, imamo nekog manjeg distributera, ali gledamo to bude sve u našoj režiji, baš iz razloga jer ne može niko to da radi kao mi. Pa nemam neki specijalno hobi, dosta volim da radim na sebi, stalno prelazim neke kurseve, čitam knjige, ajde, eto mogu to da kažem da mi je hobi. Ustajem dosta rano, ustajem u 6, pola 7, što svako jutro budan, da bih postigao u toku dana sve što trebam. A što se tiče radnog vremena, baš kao što se Lazare rekao, nema radnog vremena kada je čovjek preduzetnik, sigurno će se i moji sagovornici složiti sa tim. To je to. Pa znaš kako, ja recimo mislim, iako je apsolutno tačno da radnog vremena nema, da svako od nas treba da razmišlja u smeru da takav pristup ne može da bude modus operandi. I da je potpuno u redu da pogineš 6 meseci, godinu dana, 2 godine koliko je potrebno, ali da imaš neki trenutak kada ćeš da kažeš ok, ja mogu da nastavim ovako i crći ću. A nije baš poenta, malo se onda gubi krajnji smisao u svemu tome. Ja mislim da umem da postavim dobru meru rada na pojedinačnim stvarima, ali da imam problem da želim da radim previše pojedinačnih stvari, pa se onda to skupi. Ali naravno trudim se da ostavim neki prostor i za dušu i u mom slučaju je to gledanje filmova, gledanje dokumentaraca, čitanje knjiga, slušanje podcasta. Sad ovde u Americi ovih poslednjih meseci i po dana, pošto ima manje posla i drugačija distribucija posla u toku dana, jer je vremenska zona takva kako jeste, onda gledam da kuvam, gledam da nešto po kući malo izmajstorišem ako mogu i pomognem da se neke stvari srede i tako. I recimo vratio sam se crtanju dosta u ovom periodu i nacrtao gomilu nekih vizuala, logoa, nešto što nisam radio 5-6 godina sigurno u tom intenzitetu, jer me to smiruje, jer to čini da se osjećam bolje. Ono što mi jako nedostaje iz Srbije, a što i da sam u Srbiji ne bi mogao sad da radim je, mi smo svake subote imali organizovan basket sa firmom, jako mi nedostaju i ti ljudi, jako mi nedostaje lopta i koš i sve što uz to ide. Sport je vrlo značajan deo mog slobodnog vremena, a i neslobodnog vremena. Jedna od stvari kojim uvek težim je da kad sam u prilici da negde putujem, iskoristim to da vidim šta to ima sve zanimljivo, ali da iskoristim to recimo da uradim neki zanimljiv intervju i tako dalje. Kad sam bio u Japanu sa devojkom, uradio sam intervju sa Lukasom Podolskim, sa Davidom Viljom, jer sticajem okolnosti ljudi su šampioni sveta u fudbalu, a igraju u gradu u kom smo bili. Jer. I ovde sad recimo je bio plan da ponovo, to bi mi bio 3. put već, da ponovo uradim seriju intervjua sa našim
NBA igračima, bilo zakazano nekih 6-7 intervjua, međutim obustavljena je sezona, taj dan kad sam sleteo obustavljena je sezona. To su neke stvari koje volim, te stvari donose i neku vidljivost u toj celoj sferi, što nije loše, ali upravo kao što je i Đorđe rekao, ja i podcast radim zato što volim da pričam sa, uglavnom, jer i ljudi koji su mi gostovali uglavnom su u pitanju moji prijatelji, nisu svi naravno, ali volim da pričam sa njima na te teme, a ovo je prilika da pokažemo i drugima da sve te neke pozitivne priče ili u nekim slučajevima i ne tako sa pozitivnim ishodom na kraju, prvo sve se to preživi, drugo svi ljudi prolaze kroz to koji se time bave i nikome nije bilo lako, ali su našli snagu. Vrlo je slično i sa sportistima. Vrlo je slično i sa sportistima i moj background, iako sam ja sad jedan ovako krupniji gospodin, moj background je takođe sportski. Mislim da je mene sport naučio mnogim vrednostima koje danas smatram svojim najvećim kvalitetima, a jedan od njih je upravo ta upornost, jer se u sportu ništa ne dešava preko noći ili za kratak vremenski period. Ti radiš 5 godina da bi dostigao nešto što će možda da ti omogući da uradiš nešto, next step ili već postigneš neki rezultat kome težiš. I druga stvar da postoji uvek šansa da se desi nešto što ne želiš, to ne treba da bude fatalno za tebe i iz svakog pada možeš da se izvučeš uz manje ili više truda ako nisi brzoplet, a mislim da je to jedna od top 3 karakteristika našeg naroda, ako nisi brzoplet, da si već u dosta boljoj poziciji, da ako si spreman da uložiš godinu dana rada na nečemu bez vidljivih rezultata, postoje jako dobre šanse da ćeš da napraviš nešto od svega toga. Ako nisi alav, ako nisi konstantno u panici da to mora da uspe, to je jako dobar način da priča funkcioniše. Tako da taj neki balans nemam, težim tome da ga napravim, ali uvek tražim način da inkorporiram u svoj život i stvari koje su mi bitne za glavu i stvari koje su mi bitne za dušu, jer u suprotnom ću da ostanem bez glave ili duše, a to mislim da takođe nije baš neko rešenje. Hvala, Ivane. Đorđe? Pa, ja jedan deo svog vremena onako značajan isto, ovo što je Ivan rekao, to je sve nekako isprepletano, mislim, pored mog core posla, serijal ja isto nekako gledam kao hobi, koji je onako plus nešto i emotivno u šta ulažem sebe i to onda isto zahteva, koliko god to delovalo onako sa strane, možda ma šta to, ja sam računao, prošao sam, ja mislim, 7000 km za sezonu serijala, samo da dođem do tih ljudi, bez da obavimo razgovori i sve. Ali mislim da je taj isprepletanost, recimo ta isto holandsko-srpska privredna asocijacija koja je nastala, gde sam jedan od osnivača, isto to ne gledam kao biznis, to je, opet kažem, nešto što radim iz ljubavi, pa mogu da kažem, ajde da je hobi, nismo plaćeni za to tu, znači to je nešto onako iz duše, što bi rekli. Jedan deo svakako je onako vezan za porodicu, ja imam 2 dece, ćerkica od 8 i sin od 6, trudim se naravno i ja i supruga da sa njima provodimo što više vremena, budemo dobri roditelji. Tako da Boža Aleksandrović je rekao onako jednu lepu, baš kad sam ga intervjuisao za serijal, da je njemu teško da razdvoji posao od života, jer je to onako kao sve isprepletano i da je to sve tako njegov život. Tako da i ja gledam na sve ovo što radim negde da je to jednostavno moj život. U jednom trenutku ako osetim da me bilo šta od toga umara, verovatno ću nešto morati da eliminišem. Gledam, znači za sad to sve funkcioniše onako jako lepo i srećan sam i dokle bude bilo tako, to će biti neke dnevne rutine koje ima.
Divno. Hvala puno još jednom. Ivane, izgleda nemamo pitanja, osim što Ivan ima poziv za basket u četu. Ne znam da li može da vidi hvala. našeg dragog prijatelja Borisa. Hvala. Tako da ukoliko nemamo pitanja, ako možemo još samo jednom da prođemo pitanja za sve, neki savjet za sve mlade privrednike za kraj. Možemo krenemo od Đorđe sad. Pa moj savjet im je da nađu nešto što vole, stvarno, opet kažem, ta strast je po meni jedna od ključnih stvari u svemu tome, da zaista se posvete tome, da budu spremni da uče, da budu spremni na neuspehe, da budu uporni, sve te neke stvari koje smo već rekli, da se trude da izbegnu ove neke mane koje smo rekli da mi kao nacija imamo. Nemojte raditi ništa od danas do sutra, probajte da planirate dugoročno, bez obzira koliko vam to možda sad izgleda bezvezno, ali verujte mi da imao sam prilike da radim sa i svetski ozbiljnim kompanijama i sa nekim porodičnim firmama. Planiranje je jedna od ključnih stvari koju morate da radite ako mislite da bilo šta stvorite, bilo šta da izgradite. I opet kažem, smatram da to nama ovde kao naciji, ako gledamo i našu državu, da ne pričam sad bilo šta, sve se nekako radi od danas do sutra. Znači, posvetite jedan deo vašeg vremena razmišljanju oko vašeg posla, planiranju, budite spremni da padnete, da razbijete kolena, da razbijete nos, da razbijete glavu, ali da opet posle svega toga ustanete i da gurate dalje. Hvala puno, Đorđe. Nikola? Pa ja bih se složio sa Đorđetom, da treba da rade ono što vole, definitivno. Ne treba da se gleda materijalno. Materijalno tek posle dolazi, jer čovek, ako ne vole ono što radi, nikad neće moći bude dovoljno uspešan u tome. To je definitivno tako. Nijedan sportista nije počeo da igra, da se bavi sportom zato što treba zaradi pare, zato što je to voleo, pa je to posle i došlo. Dosta ljudi odmah računa, planira, mislim da treba da se teži ka tome, da se stvori brend, da se stvori neka zajednica tih vernih potrošača, jer obrnio kreni potrošač se vezuje za brend, tako da mislim da je to treba da rade što vole definitivno i da materijalno nije bitno, i ako su nezadovoljni svojim poslom, i treba da izađu iz komfort zone. Jako veliki problem ljudi kod nas je što ne mogu da napuste svoju komfort zonu. To je jako veliki problem, nisu spremni na rizike i onda ostaju tamo nezadovoljni godinama i bave se time što trenutno radi. Tako da eto, to je to u suštini. Hvala puno, Nikola. Ivane? Kako je Đorđe rekao, nađite nešto što volite. Kako je rekao Bukovski, nađite nešto što volite i pustite da vas to ubije. Ne mora baš da vas ubije, ali da, mislim da je posvećenost jako bitna. Mislim da je dugoročno planiranje tu jako bitno. Slažem se sa svim što su kolege rekle pre mene. Ono što bih ja negde voleo da kažem je pogledajte dokumentarac o životu Warrena Buffetta i onda ćete shvatiti koliko 1% više truda dnevno za 5 godina može da napravi razlike. Ili 5% više. Ili 10 evra dnevno ostavljenih na stranu ako imate nekakav prihod koji je značajan, a cilj vam je da prikupite kapital od koga možete da krenete. Sve te stvari vremenom se akumuliraju. Svako znanje koje unesemo u sebe, svaki kvalitet koji unesemo u sebe, ako to radimo stalno pomalo, to se akumulira. Ako probamo na silu da radimo stvari, ako probamo da radimo stvari na brzinu, to verovatno neće funkcionisati kako treba. Mislim, imaće dalekosežne posledice, jer prosto nije isto ako popiješ čašu vina 100 dana za redom i ako popiješ 100 čaša vina za dan. Svako od nas ima kvalitete, svako od nas ima neke talente, a to je samo ulaznica sa malo boljim mestima za predstavu koja sledi. Sa svakom kartom
možete da doživite sjajnu stvar. Svako treba da pokuša da pobedi sebe kad god je to moguće i da proba da pobedi u sebi te neke momente koji nas ograničavaju i koji nas sputavaju da ostvarimo svoj pun potencijal. Apsolutno izlazak iz zone komfora svakodnevno, u svakoj od situacija, ako osjetiš jako veliku nelagodu da nešto uradiš, a to nešto nije kršenje zakona, ako osjetiš nelagodu da nešto uradiš, onda je to sigurno jedna od stvari na kojima treba da radiš. Ako ti je neprijatno da priđeš nekome i pitaš nešto, da, jako moraš da radiš na tome. Ako ti je neprijatno da pozoveš nekog telefonom i pitaš nešto, onda si u još goroj poziciji. Znam tačno kako je, zato što sam ja introvert koji kao ne voli interakciju sa ljudima koje ne poznaje, a sa ljudima koje poznaje nije baš ovako pretarano oduševljen. Kad su interakcije u pitanju. Naučiš neke stvari, čovječe. Ja sam naučio da mogu sada da izađem bez pripreme pred 1500 ljudi i da ispričam nešto i da ih dovedem 5 puta od smeha do suza. I ako neko kaže da je to talenat, ne, apsolutno nije talenat. To je 10 godina izlaganja sebe stvarima koje su ti jako neprijatne. I dalje su neprijatne, a ti među vremenu postao dobar u tome. I kao većina stvari funkcioniše na taj način. Znači, imali smo vrlo često u poslu se sretneš sa ljudima koji su ovakvi ili onakvi, imaju neke svoje pozitivne, neke negativne osobine, ali često kod nas kao, znači, ja nemam talenta za XYZ. Ne treba ti talent. Nemam talent za planiranje vremena. Ne treba ti talent za planiranje vremena, treba ti tabela, treba kalendar ti treba, mobilni telefon. I onda isplaniraš svoje vreme i trudiš se da se pridržavaš toga. I ako se budeš pridržavao 3-4 nedelje, ti nakon toga imaš talent za organizaciju vremena. Tako i sa svim ostalo. Ali moraš da se pridržavaš, moraš da budeš posvećen, moraš da žrtvuješ neke svoje stvari koje su možda u nekom trenutku bile pitanje komfora, da bi dobio na kraju nekakav rezultat koji je vredan. Lazar nam se izgubio. Izgleda da nam se Lazar izgubio. Ja sam video umeđu vremenu, pa ću ja da preuzmem. Odgovorite vas dvojica, stiglo pitanje sa Facebooka od Zlatka Vukomanovića. Koliko novca nam je potrebno u početku poslovanja za prvu godinu kako ne bi bili minusu iz sopstvenih prihoda? Baš široko. Mislim, to ti je ono pitanje, kao, znaš, koliko košta dobar auto? Od 500 do 3 miliona eura. Zavisi šta hoćeš da radiš. Da. I kad budeš pravio projekciju za to, slobodno pomnoži sa 2 ili 3. Eto, to može da bude odgovor. Ali jedna stvar koju je Nikola jako lepo pomenuo malo pre kad je pričao, hoćeš da proizvodiš nešto, hoćeš da probaš kako to funkcioniš, napravi test. Znači, idi kod nekog ko već proizvodi, zakupi proizvodnju, ne moraš da sazidaš fabriku da bi probao da li ti namaz od pečuraka ili džem ili ajvar imaju smisla. Idi kod nekog, napravi, uradi proof of concept, ako se ispostavi da ima smisla, da gradi fabriku, ako hoćeš da gradiš fabriku, okej. Ali nemoj prvo da kao, znaš sad, ne mogu ja sad da krenem, nemam sve uslove za to. Nikad nemaš sve uslove za to. Ni finansijske, niti bilo kakve druge. Tako je. Rizik, da, rizik apsolutno, ali proračunati rizik. Znaš, ja nikad nisam volao, iako su mi uvek na neki način privlačile kockarnice i slične stvari, nikad mi to nije bilo interesantno kada je preko puta mene mašina gde znam da je samo faktor sreće i ako sad statistika kaže da sam ja taj koji je izvukao okej, ali ja ne volim baš da se oslanjam na sreću. Ali zato, znaš, postoji jedan od filmova koji svakome preporučujem, kod nas je preveden kao Pokeraši, originalni naziv je Rounders, igra Matt Damon i Ben Affleck i Edward Norton Jr. I on tu kaže dve vrlo bitne stvari, a ako neko prati poker sigurno će mu to biti interesantno. Prva stvar je, ako sedneš za sto i u roku od 15 minuta ne provališ ko je budala za stolom, ti si budala. A druga stvar je,
ako misliš da je u pitanju samo sreća, zašto svake godine istih 8 ljudi sede za finalnim stolom svetske poker serije? Ok, nisu svake godine 8 istih ljudi, ali od tih 8, 6 je isto svake godine, a dvojica se ili dvoje se menjaju. Ima tu nešto više, ali to je igra u kojoj nije samo statistika, nego i nadmudrivanje, nego i čitanje karaktera i tako dalje. Dakle, u nekom smislu proračunati rizik. Ne kažem da treba da igrate poker, barem ne da u to ulažete nekakav novac, ali to je igra u kojoj ti imaš neku kontrolu u svojim rukama. Voćkice nisu igra u kojoj postoji bilo kakva kontrola. Voćkice su ok ako hoćeš da vidiš da li imaš sreće. Neko će možda i da ima, super, ali nemoj to da posmatraš kao izlaz iz nekakve teške životne situacije. Nemoj sve da staviš ni crveno. Eto, Aleksandre, hoćeš ti preuzeti? Hvala, Đorđe, na preuzimanju. Imali smo ovih malih tehničkih problema, ali sva sreća, pa imamo iskusne momke u vođenju podcasta i serijala, pa ste uspeli da uskočite tamo gde smo stali. Generalno gledano, mislim da više nemamo pitanja, imali smo jedno i ja bih vam se zahvalio na vašem odazivu da budete naši gosti. Nekako pouka današnje priče jeste da budemo istreni, da nađemo svoju strast i da svakog dana budemo bolja verzija sebe, kako bismo jednog dana bili uspešni i imali priliku da, kao i vi, govorimo o mladim privrednicima i prenosimo neko znanje. Tako da hvala vam najlepše na pristanku. Ovim bih završio druženje i nadam se da ćemo se u narednom periodu družiti i imati prilike da sarađujemo i da se viđemo na nekim od naših događaja, a i vaših. Hvala puno i vama svima, pozdrav. Hvala. Hvala, Aleksandre, čao. Zdravo.